Pa ja ne mogu da verujem, da li je ovo normalno? Ja sam mislio da je ova igrica mrtva, da više ništa neće da izađe posle od kako je bila besplatna, da neće biti update-a, da neće biti ničega, ali ne! Ova igrica se vraća za još jedan DLC, summer, nešto, chill, nešto, update. Da, dobro ste me čuli, GTA ima novi update, ljudi, i pošto je to letnji update, ja mislim da mi treba da promenimo naš outfit ovde, brate, u ovom modelu, nije to neko letnje izdanje. E tako, sad je mnogo bolje. Okej, ovaj update je dodao neke nove misije oko jahte, ali to nećemo gledamo. Glavna stvar što su dodali je brdo novih automobila. Znači, u legendarnim automobilima imamo neke dve formule. Šta smo mi, Schumacher, brate, zašto postoje formule u GTA? Znači, imamo dve formule, imamo ovaj ovdje auto koji me podsjeća na McLaren F1, što izgleda dobro, može ga i kupimo. Imamo ovaj ovdje neki auto što mi bukvalno izgleda kao da ga već imam. Mislim da imam, da, ovo je Corket, ovo je Corvette, brate, mi imamo ovaj auto. To je odavde sve novo, ne znam da li da kupim formulu, pošto košta 3,5 miliona, a ja, ljudi, samo imam 8 miliona, ja. Mislim, moći ću samo jedan auto da kupim. Dalje, South San Andreas su dodali par automobila, imamo ovdje nešto što izgleda kao Supra. I ovo ovdje, molim! Molim! Dodali su Golfa! Golf dvica! Evo, ja imam Golfa keca iz... Ova žena što vrišti. Pusti me pre Golfa da gledam! Čuti! E, tako. Znači, kad se ja divim Golfu, mora bude tišina. Golf dvojka, znači... Ja ne mogu da verujem da su dodali dvicu. Brate, ja ne bi bio Balkanac, a da ne kupim ovu dvicu. Koliko košta? 1.300.000! Pa su oni normalni! Golf je, bre, auto za naroda, ne 1.300.000! Ali kako god, mi ćemo da potrošimo te pare i da kupimo ovoj Golfa. Isto ima neki džipovi, neki oldtimeri, ali to nas realno ne zanima. To su gluposti, mnogo sporo, ali Golf je Golf. Isto, u Beniju su dodali brda novih automobila koje možete sad da budžite, ali to je isto, mene ne zanima, mene zanima samo Golf od sada. O, šta je ovo, došli ljudi da spašavaju ženu. Okej, da će da uspe da spasu ženu. Jesu oni to odustali? Jesu to odustali, vrati, oni bleje okolo. Čekaj šta, ovaj piše na papir, okej, čekaj samo ja da uzmem te parice, trebaju mi. On piše na papir, ono ko sve u redu, ko, a, ne... Da pomognu, ne? Okej, okay. Samo četali! Ooo, pazite šta je u ćošku garaže, to je Golf dvica! Čekaj da izbacimo na sunce ovu lepoticu da je vidimo, čekaj, čekaj! Aj, jao, majko mila, jao, vidi ove lepote! Vidi ovog Golfa dvojku na ulicama Los Santosa, pa ne! Ovo je, brate, san svakog Balkanca bio da u GTA 5 dodaju Golf dvojku i sad je imao, brate, ma, ko pljunuta i stvarnosti, pa... A pogledajte koliko je to dobro urađeno, znači ja ne mogu da verujem, svaka čast Rockstaru, znači svaka krivica od Rockstara je oproštena sada sa ovom Golf dvojkom, daj da vidimo enterijer ove Golf dvojke, čekaj samo da uđemo u first prsten. Opa sine, pazi ovo, oho, vidi ovaj luksus, vidi ovaj kvalitet, vidi ovaj sportski volan sa ovom sellotape trakicom na sredini. Čekaj, brate, da imamo, je to TDI, ma mora da je TDI, klub, to znači da je TDI, nema šta, kad kupiš Golf, Golfa zna se, TDI, bajo moj. Znači sad imamo napokon Golfa dvojku u GTA 5, ja mislim da su završili igricu s ovim. Opa sine, vidi ga, oho, to je ta prednja vuča od Golfa drifta, ovo čudo ne zanima ga, brate, pazite, a se okriči, alo, ovo nije za zezanje, ovo 1.300.000, sad razumijem zašto, jer ovo čudo... Ubrzava, brate! Dizel, naravno, brate, vi... Pazi ovo, joj, majko mila, ju. Ja ovo nisam očekivao od Golf dvice, ali vidite, ljudo... Ju, ma da. Ja uopšte ne moram ja kočim, ono samo koči. Pazi ovaj drift. Opa, sine, Golf upada u krivinu, nema šta. O, taj prelep TDI zvuk, brate. Opa, pazi to, nema šta, to je Golf dvica. Čekaj, ga bacimo s mosta da vidimo kako će da radi Golfić. Opa, radi, brate, leti. Dajte mu krila, ovo čudo ima da poleti. A, sine, pa ti nisi normalan. Mo Golfa tako, pa beži bre tamo sa tom krntijom, ti da mi Golfa udariš bre. Okej, ja mislim da mi možemo da napredimo još Golfa, pa imamo da uđemo ovde i da ga nabuđimo. Ja mislim da ćemo staviti one krzdene kockice. Ljudi, evo ga moj Golf. Znači, ja nisam hteo previše da ga menjam i to, pošto ja smatram da je Golf prelep, kakav god da jeste. Mislim, ne kakav god da jeste, originalni dizajn Golfa je najlepši auto na svetu, to je to.
i naravno TDI. Ja sam mu samo dodao ove sportske linije, ovu gore galeriju da mogu da stavim, brate, kauč, ne znam, kada hoću da blejim napolju, stavim kauč na krov. I dodao sam mu još ko neki spoiler i nešto. Ali vidite, ovaj golf sada perfektno izgleda. Znači ja lepši auto u GTA nisam imao. Oj, evo čovječe, već sam ga skucao, čekaj. Nisam navikao, pošto golf sada ima diesel turbo. Da, diesel turbo, to mora se odmah kaže. Ima sve moguće, najbolji menjač u igri, sve što može. Najbolje ima, brate, ide ko lud. Bukvalno mislim da moram stavim koju ciglu pozadi da ne bi gubio toliko kontrole. Čujete ovo, brate, ovo kad se ovako ispušta ovaj gaz kako on puca, a? Cap cap, nema šta, stavili smo mu novi auspuh i brate, bukvalno auspuh pipa asfalt koliko sam spustio golfa, trenutno je na nivou kosilice, brate, možemo da kosimo travu s njim. A jao, ali motor vrišti, brate, koja sam u formuli, brate, ko bi rekao da golfa možeš ovako da na... Suce ti kalajsano, pa de mi je bombe, sad ću mu razneti ovo njegovo sranje, voziš taj džip tu, svi znamo zašto voziš velike auto, zato što ti je... Da, dole, nećemo kažem, ali mali. Sa mne juri Murija, Murija hoće me uhvati u ovome, pa deste pa i kanero si da... Ojoj, udario se u drvo, ali nije ništa golfu, pazi. Samo malo mi se hauba uzdigla, ma ja veze, to malo udariš jače i to se vrati na mesto. A brate mili, vi znate da vozite te krševe, te džipove, vidi ovaj ovde. O sunce o vaše kalajsaro, što svi vozite džipove, šta je ovo? A, šta je bilo, a? Ne smete da izađete, pa da, to sam ja mislio kad ste vidjeli gospodina u golfu, neće pajka ni da izlaze da me hapse, brate. Oj, sunce ti pa, ne, ovo je korumpiran pajkan, daj da ga čisto rešimo, nema korupcije. Ajoj, udario se, ajoj, zakucali me, zaglavili me i pucaju me, brate, jeste vi normalni, zaglavili mi golfa između dva auta, alo! Majko mila, mora da odglavim golfa, ne, prevrnuo sam ga, ali u stvari ovo je dobro, pošto sad mogu da se isparkiram. Gas, beži od ovih pajkanerosa. Imam prečicu za autoput, kad izađem na autoput neće moći da me stignu. Ovo je moj TDI motor, ima me spasi. A ko je parkirao? Pa da me neko zezak, hteo sam da iskočim odavde. Ne, pao sam ja sa zgrade. A umro sam kod Degen, ne. Ma da. Golfić još uvijek tu, niko nije smeo da ga pipne. Znaju oni da to neka gospoda vozi. Ajmo sada ga ovdje na autoput bacimo. Ovo sam teo da uradim od početka, ali sam se zeznuo i samog sebe ubio, brate. Trebao sam iz golfa, brate, da pucamo. Vidi ovo, pa jeste vi normalni? Pa vi znate kad vidite golfa da se napravi krater od 7 metara, jeste normalni? Pazi ovo, pazi sad ovo, uzbrdo, opa, pa nema šta, nema, to gura, to može, brate, da ga šaljem i na Mount Everest, on bi progurao. Ok, ljudi, prvi test sa golfom jedini koji vam treba u GTA, da li možete da ga iskoristite da pobegnete iz pljačke? I to ćemo mi danas pokušati da vidimo da li je to moguće. Znači, ovdje imamo jednu prodavnicu i mi ćemo čisto da parkiramo, me ti zezaš! Ti mene mora zezaš. Golf je toliko nizak da ne mogu ga popnem na trotoar. Okej, morat ću u rekvers. Čekaj, da li mogu u rekvers ovo durem? Znači, aj sad u rekvers. Ma može, u rekvers lagano. Aj bre, lakše, ljudi, koji vam je. Dobar dan. Daj mi sve pare iz kase ili ću ti uništiti celu prodavnicu. Ovo je samo pola uništeno. Zamisli celu da ti uništim. Nemoj se zezaš sa mnom, liče. Dajte pare brže. Okej, uspjeli smo bra... O, žele me puca, what the fuck? Ulazi u golfa. U auto je udario, brate, ženu, žena mene puca, brate, molim civil, zašto me roka civil, ona je agent. Ma nema, bežte pajkani, ja ću vas provozati sada, ja otpali mi hauba, ali to sam iz namjeru uradio da bi imali sad manju hilažu da bi išli brže. A ja mogu odavde da izađem, čekaj. Ne, ovo je policijska stanica, ja sam u policijsku stanicu otišao, jao majko mila, golf, vodi me odavde, okej. Pobegli smo pajkana, brate, ponovo, jao, a vi niste normalni, vozite te gluposti, bre. Nema, ne mogu oni mene da stignu u golfu, pogledajte, ja sam njima pobegao lagano, još, brate, sam brži, bez ove haube, bukvalno idem 300 na sat. Okej, uspio sam da pobegnem od policije definitivno i vi se sigurno pitate kako sam uspio da se popnem na brdo, pa... Kako sam uspio, pa brate, golf. Ja treba išta da kažem drugo osim golf. Okej, sljedeća prodavnica je ovo ovdje koju ćemo mi da opljačkamo. Znači, pazite sad ovo, golf ima toliko veličinu
A, brate, ponovo, mogu, da možete da uđete u prodavnicu, to sam teo da uradim i da kažem, ali nije mi prošlo najbolje, pošto golf je toliko nizak, toliko sam ga spustio, nije ovo krivica golfa, ovo je krivica mene, pošto sam ja spustio golfa toliko da ne mogu više ni da uđem u prodavnicu ko čovjek sa autom, ajde ženo, izađi, viš da hoću da opljačkam ovu prodavnicu sa golfom, znači ovaj čovjek gleda, brate, nije mu jasno šta pokušavam, ali uspeću ja da uđem golfom ovde, ne bojte se. Ajde, još malo, digla se ovde dim čuga ova, brate, ne mogu da prođem nikako, ajte, još malo. Okej, ništa, morat ću na ovaj i na starom moda način da uradimo, znači imamo da uđemo ovde, da uzemo ključ i, izvini, sekundu, paf, hvala puno, čekaj kasu da otvorimo, ne bre, njega da udaraš, ne njega da udaraš, bre, čoveče, otvori kasu. Okej, nije ova kasa, nego je ovo ovde. Okej, opet su kase, dobili smo nekih 3500 dolara, što je ekstra. I ponovo nazad u golfa. I sad samo još uzbrdo, ajmo, diesel power, ide bre uzbrdo lagan. Okej, ljudi, ja mislim da ću ovdje završim ovaj klip o golfu. Ako vam se svidio, obavezno bacite like na njega ako želite nastavak ovakvih GTA sprdačina, bacite like. Naravno, došao je helikopter da mi vidi mog golfića, a? Šta kaže Siri, a? Dobar, zar ne? Dobar, jer i benzin. Malim, mrš bre, kakav crni benzin ovdje, samo dizel se vozi, beži tamo, beži bre, glupi heli. A nema šta, najbolja kombinacija je kalaš i gol, brate, to svi znaju. Nemoj u golfa mi padneš. Nemoj, tako je, padaj dole, tako u planinu lepo, okej. Ja mislim da ću sad definitivno završiti ovaj klip, pošto sam uništio pola grada i malo golfa oštetio, moram da odem da ga popravim. Hvala vam puno ljudi što ste gledali ovaj klip do kraja. Ako niste subani, bacite sub, naravno, napišite mi šta mislite o mom golfu i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozić.